Dalje na ulicama grada od najtvrđih materijala. Legura čelika i nepokolebljivog stava. Tvrda glava, mi krene život poput bakla, al nisam s njim u talu, s tim se borim svakog dana. Jer toliko izazova je, ponekad pokletem greh, tako izazovan je. Prebrodim oluju, tu kriza nova je. Ne verujem šta gledam, al da li izlaz droga je. Život kakav nisi očekivo, da li si dovoljno jak da kažeš šta je bilo? Bio do bakla i nazad, 9 krugova tebra. Proživeo svašta sa 9 drugova tebra. Vrhunski 10 umova ko jedan, isti cilj u mislima. I kad sam umoran od svega, uvek uboran tebra. Već nekog povratka nema, život u stihu novo poglavlje, povratak šefa. Ko gladna hijena u potrazi plena, izraz lica govori na sve, jebeno spreman. Život kakav nikad nisi imao, milioni nekretnine, vožnje limuzinom. Ja, to tada hrani me vaša ljubav, hrani me vaša mržnja. Život od danas do sutra i sloboda koju pruža. Stoga ko naoružan s fantomom stigo po svoje, da ćeš mi sve što imaš usput digni ruke gore. Neću stati dok ne ostvarim snove, neću dati da me slome ortak čelične volje. Krvario za ovo, prošao krvave borbe, pripremio se dobro, od ovog ne može bolje. Život ceo za ovo trenirao, tebra, trenutak istine je konačno stigao. Konačno tu! Da li ti izraz lica govori nešto? Spreman na sve. Život u stihu.